pesme Nek padaju kiše do Zalediću suze. Prošlo je, sad smo računali gotovo 2 decenije, ali pesma i dalje nije zaboravljena. Naprotiv. I sam pevač je danas svestran umetnik, univerzitetski profesor, kompozitor i sa novim singlom koji već ruši preglede i emocijama koje paraju tišinu dolazi da podijeli priču o povratku, emociji, snazi i stvaralaštvu. Gost u studiju ovog jutra pevač Nenad Ćeranić. Dobro jutro, Nenade. Dobro jutro, dobrodošlo. Selena. Wow, kako si me najavila. Jesmo se potrudili lepo. Pohvala i za koleginicu Danijelu. Jeste. Da, svaka čast, izuzetno. Mi smo ove generacije koji su uživali uz ove tvoje prve hitove. Drago mi je. Sad ćemo i uz Zalediću suze, ali mi smo već počeli razgovor pre nego se kamere upalile. Zašto si prvo napravio toliku pauzu, moramo da pitamo. Sad, izvini, samo da objasnimo i gledalcima, komentarisali smo da je u međuvremenu prošle godine, ako se ne varam, bila jedna linija života. Linija života, jasno. Uređeni spot i tako. Ba nisam ja pravio, mislim, nikad nešto preterano dugu pauzu. Bio je jedan period, ajde da kažem, period kada mi je prioritet, kada su prioritet bile doktorske studije. I onda jednostavno, pošto ja sam stvarno na sceni, od 18. godine faktički i nekako je došlo prirodno do prezasićenja. Znaš, i onda mi je falio taj neki mir od par godina i nakon toga, mislim, ja sve vreme nastupam. Tako da jedino što me malo to nekako medijski nisam bio aktivan u tom periodu, prosto sam tako osjetio. Tako da, evo, sad osjećam da je opet ono vreme da... Dobro, šta te postaklo da kažeš, ok, Nenade, sad je moment, idemo nova pesma? Pa ne znam, ili si čekao pesmu da se desi? Ne, jednostavno osjetim. Znaš, ja se uvek vodim osjećajima. Tako da, kako osjećam, tako radim. Znaš, kao malo je drugačiji stil, ne znam, od ranijih pesama. Pa okej, jeste, ali to sada osjećam. U ovom trenutku tako osjećam, pošto sam sebi pišem pesme. I onda nekako, ne znam, nek padaju kiše, to je, evo, već evergreen, već skoro 20 godina. Ali nekako u tom trenutku ja sam bio onako 100% implementiran u tu vrstu popa, ne znam. Danas, eto, volim više te neke orijentalne motive. Sutra, nemam pojma šta će biti. Dobro, nisi ni ti isti kao onaj Nenad od 20 godina, pa je logično da se negde odrazi na muzički stil. Sad, spot, gledamo ga upravo, vrlo je zanimljiv, lokacija prelepa. Otkud Maldivi u priči? Maldivi, ako se ne varam, da? Maldivi. Pa ovako, interesantna stvar, pošto sam ja inače režirao spot i nosio sam svu tu... One man show, pisao tekst, sve. Da, sve. I svu tu opremu, sve, znači, ne znam, 30 kila opreme sam... Jesi sam i snimao? Nosio sa, Bogu hvala, lepša polovina, tako da, ali ja sam snimao neke kadrove, znači, gde ja nisam bio u kadru, ali tako da, snašli smo se. Naravno, operirao dronom i sve ostalo, pošto mi zaista onako to ljubav i pasija, generalno videografija. I nekako imao sam tu priču da, pošto pesma kaže Zalediću suze, Zalediću srce i tako dalje, to je jedna emotivna pesma gde je neko onako potpuno emotivno iscrpljen, dosta mu je svega i tako dalje. I zato sam zamislio jednog srećnog čoveka koji je na Maldivima, na ostrvu, jer kako biti tužan na Maldivima? Sam sa sobom, uz osmeh, uz igru i tako dalje i bukvalno okreće drugu stranicu. Tako nekako, mislim, svi smo se mi našli u toj nekoj situaciji da patimo, da smo onako žestoko, što bi rekli braći Amerikanci, fucked up. Ali bukvalno je to neko, ajde da kažem to, C vitamins i more i to sunce bukvalno izleče čoveka i mogu da izleče, naravno, kao i muzika. Tako da, eto, to je bila neka vizualna priča koja se meni vrzmala po glavi i eto, ovo je proizvod krajnji. Izvini, ja te slušam, ali sam se zagledala ove predivne kadrove spota. Sad, nadaš se možda da će Zalediću suze doživeti uspeh tipa pesme Neka padaju kiše, pričaju ljudi? Pa ne nadam se, iskreno ti kažem, zato što, mislim, ja se ni za jednu pesmu nisam nadao. Skoro smo nešto pričali, moj prijatelj i producent Alek Aleksov, koji je zajedno sa mnom radio aranžman za Nek padaju kiše. I kao, Alek, jesi ti mislio da će ova pesma ikad biti hit? Ne. Tako da, jednostavno, mislim da to zaista niko ne zna. To vreme pokaže. Tako da, i meni je uvek draže nekako da ne bude to instant stvar, nego da, okej, ljudi otkriju i posle 2 meseca i posle godinu dana
da otkriju neku dublje značenje pesme, da ih, ne znam, možda ih kupi muzika, možda ih kupi tekst, možda sve ukupno i tako dalje, ali da se nekako možda okej, možda nije na prvu loptu, ali jeste na drugu ili na treću. I sve to što je na drugu i na treću iskreno iz nekog mog iskustva duže traje. Tako da, ne znam, nemam nikakve očekivanja. Ja samo jedino što želim da radim u životu jeste da radim iskreno. Znači, to što sam uradio, to je apsolutno iskreno i to je taj moment. Da li će on biti prihvaćen, kako god. Nisi snimao mnogo, ali si snimao kvalitetno. I ponovo spominjem, svaka od tih tvojih pesama je zaista bila veliki hit. U međuvremenu nastupaš redovno, to smo komentarisali malo pre. Da li se na nastupima traže tvoje pesme? Pa na nastupima iskreno, znači nek padaju kiše i neka pričaju ljudi konstantno. Naprimer, desilo se par puta da su me tražili pesmu, mislim, Liniju života. Ona je izašla pre godinu dana, ali nije još uvek toliko isforsirana i prosto se nije to desilo sa pesmom kao što se desilo sa ove dve. Ali se desilo da su par puta tražili i do duše u Crnoj Gori su mi dosta tražili Kidaš mi dušu. Izvijem se, pitaju kolege iz režije gde si snimao Liniju života, sviđaju im se kadrovi, lokacija. Linija života, ovo je Kalemegdanska tvrđava, restoran, mislim, bivši restoran Manufaktura, Kosančić Venac, znači staro jezgro Beograda, tako da, eto, tako smo nekako zamislili da bude slikovito, bajkovito, a da bude, mislim, opet Beograd. Jako lepo izgleda. E sad, ono što moramo da pitamo, kao mene lično zanima, ali s obzirom da si tu već 20 i koju godinu na muzičkoj sceni, pravio si te, mislim, neke pauze baš što se tiče objavljivanja, ali imaš puno pravo da možeš da prokomentarišeš scenu tada i muzičku scenu danas. Ispratio si sve ove tokove, ove trendove u međuvremenu. Može li da se poredi? Kako bi uporedio? Pa, mislim, ne bih, pa ne znam, ne bih uopšte poredio. Jednostavno, mislim da svako vreme ima nešto svoje. Da li je to dobro, da li je loše, mislim, nekako nije moja šolja čaja. Okej, mislim, ovo sada prosto ja ne da ne kapiram, nego mi se ne sviđa. Bude nekih stvari, na primjer, koji s vremena, ali nije to samo u Srbiji, generalno u svetu. Znači, ja ne pamtim kad je nešto skoro izašlo onako da me baš oduvalo. Ne znam, mislim da je možda pre 5 godina što Weekend izbacio neki album koji mi je baš bio kao eto nešto. Baš je dobar album kao nešto, ali to je isto naslanjalo se na 80-te, na zvuk 80-te. Ali mislim da stalno nešto recikliramo. Ne znam, generalno što se tiče muzike mislim da je velika autorska kriza u svetu. Ima puno svega, nema ideja, ne znam. Tako da nekako, znam kad sam baš bio klinac, muzika me je pokretala, ali bukvalno pokretala. Ja i dalje, ne znam, kada treniram, imam neku playlistu i dalje su to neke, starije... Pesme iz 90-ih, verovatno. Pa, uglavnom, da, uglavnom, 80-ih, 90-ih, tako. Mislim, ima nešto iz 2000-ih itd., ali ne znam, sad ako si baš u nekom onako jakom treningu, onda kao ajmo sunshine. Ali, ne znam, prosto energetski mi je malo, i ne samo energetski, nego šta je pisac hteo da kaže. Tu mi je... Mislim, previše smo otišli u vulgarizam. To je moje mišljenje. Nisam kompozitor pa se neću mešati, ja prosto samo nešto volim ili ne volim da slušam, ali moramo da spomenemo i tvoje studente. Predaješ na fakultet. Kako oni reaguju na tvoju muziku? Ima li to profesore, ako znam pesmu, može li više ocena? Znaš kako to bude? Znaju li ove generacije te pesme? Da, znaju, ali to bude uvijek, što naravno ja se uvijek pravim lud, ali kao gledam sve vreme i to uvijek bude identično.
Znači kao, wow, super, on nam je profesor, to ćemo lako i tako dalje, znaš. I onda dođe prvo predavanje, drugo predavanje i bukvalno menjanje face. Znači od ono kao od osmeha do au. Hoću da kažeš da si strog profesor. Da, pa ne, nego... Niše, deco, oprostite. Prosto dosta, ja zaista sve što radim, onako radim do maksimuma. I volim da se posvetim, ono, maks. I zaista tražim ono što se tiče znanja, da se neko potrudi, da nauči i to na kraju krajeva vrednujem. Ali, mislim, nije ocena ta koja je merodavna, nego prosto da li je... To su i pričali moji profesori, ali ja kao student nekadašnji se sa tim ne bih složila. A šta bi ti sada rekla, ne znam, da si na mestu profesora? Pa meni iskreno, imam jednu ocenu koja me i dalje jako boli. Profesor filozofije, pozdravljam ga ovaj put, bio je jako strog prema studentima i kod njega, to je bio onaj profesor kod kog se izlazilo po 13 puta na polaganje ispita i to je bila najslabija moja ocena na fakultetu. Ali kad mi je došao i rekao, 6, sam rekla, evo upišite. Ali ja u tebi vidim potencijal, dođi, vrati, ponovi. Ne, profesor, samo vi to meni upišite. Ali dobro ti je rekao. Ali nisam zbog toga nešto preterano. Volim da filozofiram, ali se nisam preterano zanimala za filozofiju nakon toga. Ali ti je dobro rekao. Dobro ti je rekao, zato što jednostavno ja sam isto imao prilike da to kažem studentima. Da jednostavno znam da je kapacitet i neću da mu upišem najnižu ocenu. Jednostavno ne želim. Dragi studenti, ja sam pokušala, šta da vam radim. Samo još kratko za kraj, leto, nastupi, verovatno, i da li ćemo opet godinu ili više čekati narednu pesmu? Nećete, nadam se. Ali meni je najbitnije samo da dosta nastupa. Tako da to je ono što ja na prvom mjestu volim. Nastupi plus studijski rad. Tako da to mi je onako zatvoreno, što se kaže, cele sezone. I sad, ukoliko me baš nešto inspiriše što se tiče, ne znam, vajba, pesme, kompozicije i tako dalje, ja se nadam, evo sad imam i svu opremu, tako da, što se tiče spotova, tako da, sam sebi mogu režiser, ali eto, što se tiče pesme, dakle, ukoliko se naravno desi, ja bih voleo ono što pre da ponovo obradujem. Obraduj i nas, pa nam dođi ponovo sa novom pesmom. Nadamo se uskoro, da ne čekamo ovako dugo, da ne budu... Hvala ti, Selena, na lepim željama. Hvala mnogo još jednom na odvojenom vremenu.